Dnevni horoskop za 21. jun 2023. Ovan, delujte brzo i uspećete. Najverovatnije neće biti moguće držati se plana, morat ćete improvizovati, smisliti nešto novo. Fantazija vas neće izneveriti, imat ćete ideje koje bi retko ko drugi mogao da smisli. Ne samo da ćete upravljati svojim poslovima, već ćete pomagati i drugima. Neće uvek biti lako slagati se sa drugima, čak i u komunikaciji sa voljenima su mogući napeti trenuci. A sve zato što ponekad nećete razumeti iskustva drugih ljudi i motive njihovih postupaka. Mnogo toga će se promeniti na bolje ako o svemu iskreno pričate popodne. Posao. Danas ćete moći da postignete visoku veštinu u profesionalnim aktivnostima. I to će doprineti vašem odličnom zdravlju i fizičkoj komponenti. Vaše sposobnosti će biti široke i raznovrsne. Biće vam potrebne posebne veštine, vaš talenat i inteligencija. Sigurno ćete uspjeti, a ako učestvujete na nekom prestižnom takmičenju, onda vam je nagrada zagarantovana. Zdravlje. Ovog dana morate obratiti pažnju na svoje zdravlje, mogu biti problemi sa kardiovaskularnim sistemom. Također, danas ne bi trebalo da posećujete kozmetologe, šminkere i druge majstore, postoji velika verovatnoća da dobijete pogrešan rezultat koji ste očekivali. Vredi više pažnje posvetiti jednostavnim kućnim kozmetičkim procedurama, pripremajući maske za lice i kožu glave od prirodnih sastojaka. Ljubav. Danas aktivnost ovna u ljubavi raste paralelno sa tokom događaja. Na prvom mestu imaju negovani cilj, a bit će i sredstave. Dan je dobar za romantične inicijative i zabavno flertovanje. Obećava prijatna poznanstva i daje prostor za domišljatost, u čemu većini ovnova ne nedostaje. Vik. Neće biti lako prilagoditi se poslovnom raspoloženju. Pored toga, danas morate da uradite nešto što nije previše zanimljivo. Iskušenje da odugovlačite bit će jako, ali nemojte mu se prepustiti. Danas ćete imati priliku da ostvarite pravi iskorak u svom radu, šteta bi ga bilo propustiti. Zato budite oprezni i pokušajte da sve što preduzimate shvatite ozbiljno. Dan će biti povoljan za komunikaciju. Biće moguće obnoviti stare veze i sklopiti nova poznanstva. Ljudi koji nekada nisu želeli da vas podrže shvatit će da su pogrešili i pokušat će da izgrade odnose. Posao. Danas, više nego ikada, bit će vam potrebno kreativno samoizražavanje, trudit ćete se da se finansijski obezbedite. Vaša radna aktivnost vam sasvim odgovara i nećete menjati zanimanje. Zdravlje. Danas vam astrolozi savjetuju da se što više bavite sportom, da pokušate da iskoristite svu energiju. Ovaj dan će biti uspešan i za sportove, kao što su aerobik i oblikovanje. Međutim, nemojte se baviti ekstremnim sportovima. Što se tiče zdravlja, nemojte zanemariti početne simptome bolesti, bolje je konsultovati lekara čak i uz najmanju nelagodnost. Ljubav. Zaljubljenim bitkom ovog dana je teško da održe duševni mir i pridržavaju se mere. Oni mogu biti nezaustavljivi u svakoj manifestaciji, bilo da je to strast, ljubomora ili želja da daju svoje blagoslove strasti. Treba da se sete da je njihova neumerenost ta koja može da eskalira situaciju. Blizanci, ne brini za male stvari. Mnogo toga što vam se danas čini važnim, u stvari, neće igrati nikakvu ozbiljnu ulogu i uskoro će biti jednostavno zaboravljeno. Ovo se odnosi i na nesrećne slučajnosti, i na vaše promašaje, i na radne nesuglasice. Oni neće ometati završetak započetog posla, postizanja uspeha. Ponekad će biti teško pronaći zajednički jezik sa voljenima, ali ozbiljni sukobi neće doći. Shvatit ćete gdje je vredno praviti male ustupke da biste održali dobar odnos. Veče će biti povoljno, kako za važan razgovor, tako i za opuštanje u društvu vama posebno dragih ljudi. Posao, bit ćete uspešni u svakom poslu koji je vezan za mentalni rad. Teško da postoji neko ko je bolje upućen u komercijalne poslove, preduzetništvo i biznis od vas. Vaša karijera će krenuti. Ako ste vi šef, onda će podređeni rado izvršavati vaša uputstva. A ako ste podređeni, onda ćete najverovatnije biti unapređeni. Imat ćete neverovatnu sposobnost da naučite strane jezike ovog dana. Zdravlje.
Na ovaj dan vredi se više baviti fizičkom aktivnošću. Dobar dan za početak dijete, izaberite onu sa kojom možete postići najbolje rezultate. Na današnji dan su kontraindikovane bilo kakve kozmetičke procedure, čak i ako na prvi pogled izgledaju bezopasno. Obratite pažnju na stanje gastrointestinalnog trakta. Ljubav, zvezde blizanaca kažu da je danas odličan dan za sastanke, igre i flert. Pruža mogućnosti koje je lako primeniti, ali možete propustiti vašom krivicom ako ih ne iskoristite. Ne odbijajte pozive i lake avanture. Aktivnost je moguća u dva pravca. Rak. Da li želite da promenite svet? Probajte, možda ćete to moći da uradite danas. Okolnosti će se razvijati povoljno, dan će biti pogodan za pokretanje ozbiljnog posla ili rad na nekom velikom projektu. Ukoliko se pojave novi planovi, u blizini će biti ljudi koji su spremni da pomognu njihovoj realizaciji. Dan je pogodan za učenje, prikupljanje informacija, razmišljanje o važnim stvarima. Ali bit će i prilika za opuštanje. Posebno će se prijatno provesti rakovi koji će posle podne otići na romantičan spoj. Posao, vaš današnji prihod će odgovarati vašoj produktivnosti. Ali ako to nije slučaj, onda ćete odmah početi da tražite drugi posao. Vaša priroda je da budete vođa, a ne podređeni. I bez obzira na to kojom se aktivnošću bavite i koju poziciju imate, današnji rad će biti odskočna daska do pozicije u gornjem ešalonu. Zdravlje. Danas treba da pokušamo da izbegnemo sukube, verovatno mentalno preopterećenje. Također je vredno obratiti pažnju na fizičko zdravlje, moguće su komplikacije starih bolesti. Danas je povećan rizik od povreda. Ovaj dan je dobar za odlazak u salon, razne kupovine. Ljubav. Danas, zarad uspeha u stvarima srca, rakovi će morati da pokažu više preduzimljivosti i velikodušnosti. Nije dan kada treba da pokažete preteranu skromnost ili škrtost, plašite se da se izrazite. U zavisnosti od situacije, morat ćete da uložite u razvoj romana finansijski ili emocionalno. Lav. Hrabro i odlučno preuzimajte nove stvari, ne sumnjajte da ćete se savršeno nositi sa njima. Zvezde će danas posebno pružiti podršku lavovima koji su spremni da uče iz iskustva drugih. Takvi predstavnici znaka neće praviti ni male greške i brzo će postići svoje ciljeve. Teško da prođe dan bez kontroverzi. U njima ćete lako prevladati, ali će biti nešto teže ne uvrediti nikoga istovremeno. Volja je bez kritičkih primedbi i sećanja na davno rešene probleme. Veče obećava prijatna iznenađenja za zaljubljene lavove, kao i za predstavnike znaka koji će krenuti na prvi sastanak. Posao. Moguće je da ćete danas biti ljuti zbog onih ljudi koji ne žele da rade svoj posao, već pokušavaju da ga prebace na vas. Niste skloni da radite tuđi posao, nećete biti spremni za ovo, ni psihički ni fizički. Zdravlje. Povoljan dan za restorativne procedure. Također, dobar efekat će imati razne maske pripremljene kod kuće. Astrolozi ne preporučuju bavljanje sportom ovog dana, ali će vam dobro doći aktivno hodanje. Ljubav. Lavovima je na današnji dan teško odoljeti, a ni oni sami nisu skloni da sebi ništa uskrate. Oni aktivno koriste svoj šarm, u svakom trenutku su spremni da pređu sa mekih taktika na upornije. Mnogi od njih su spremni da osvoje srce strasti na bilo koji način, uključujući tajne ili ne sasvim etičke. Delica. Nove ideje će se pojaviti ujutru, a tokom dana će ih biti samo više. Ali sa implementacijom plana, bolje je ne žuriti. Prvo, uverite se da ne precenjujete svoju snagu, uzmite u obzir sve male stvari i razmislite o različitim scenarijima za razvoj događaja. Generalno, zadržite svoj uobičajen i zdrav razum. Zahvaljujući njemu, on će moći da izbegne poteškoće. Biće to veoma prijatno vreme koje ćete provesti sa voljenim osobama. Doći će i dan za odlazak na neka društvena dešavanja. Ako ste neočekivano pozvani na prijateljsku zabavu ili zvaničnu proslavu, nemojte odbiti. Posao. Danas će vas oblikovati tačnost, analitički pristup, trezveno razmišljanje. Najverovatnije ćete dati prednost istraživačkom ili uređivačkom radu. Nećete pogrešiti jer ste izuzetno odgovorni.
Ne plašite se prljavog posla, pokazat ćete svoju tačnost i marljivost. Danas ste skloni da kritikujete druge ljude. Zdravlje. Obratite posebnu pažnju na svoju ishranu, ona treba da sadrži sve elemente koji su vam potrebni. Ovaj dan je nepovoljan za nove kupovine i posete kozmetičarima. Ipak, bit će uspešan za fizičku aktivnost, opuštanje, meditaciju, jogu. Uzmite ovaj dan u svoje duhovno zdravlje. Ljubav. Danas okolnosti pozivaju device na aktivnu ljubavnu igru koja nije uvek pogodna za njihov prirodni temperament. U najboljoj poziciji bit će devica zaljubljena i ponesena po prirodi. Skromne i stidljive device će zarad uspeha u ljubavi morati da postanu spretnije, duhovitije i umetničkije. Vaga. Odličan dan za poslovne sastanke, razgovore o planovima rada, pregovore sa potencijalnim partnerima. Ne mora da bude formalno. Sa mnogim ljudima bit će mnogo lakše pronaći zajednički jezik u opuštenoj atmosferi. Mogući predlozi za saradnju koji obećavaju brzo povećanje prihoda. Kod kuće će biti više briga nego inače. Moguće je da će se pojaviti neki domaći problemi koji zahtevaju hitno rješenje. Brzo ćete se nositi sa njima. Međutim, mogu biti potrebni neplanirani troškovi. Posao. Danas ćete biti veoma šarmantni, lako ćete se približiti ljudima. Ali ako ste okruženi nezdravom neurednom atmosferom sa osjećajem nervoze, onda jednostavno nećete moći da radite. Zdravlje. Vaša originalnost može da izludi sve oko vas. Manifestirajte to, pokažite šta možete, počnite tako što ćete promeniti stil, napravite novu frizuru, promenite šminku. Pokušajte da izgledate neodoljivo u očima svih oko vas. Ovog dana treba paziti na ishranu. Loš dan za trening snage. Obratite pažnju na stanje kičme. Ljubav. Za vagu je ovo dan ljubavi, igre, proslave i avanture. Možete sebi priuštiti rizičan potez ili originalan hir, partner će podržati svaku inicijativu, pa čak i doprineti tome. Ovo je pravi trenutak za početak i razvoj romana. Jedini problem može biti nedostatak mere. Škorpija. Ne očekujte da će svi problemi biti rešeni sami od sebe. Mnogo je verovatnije da ćete morati da se potrudite čak i da biste postigli skroman uspeh. Vredi biti oprezan u svemu što se tiče novca. Čak i male količine ne treba trošiti bez razmišljanja. U poslu pokušajte da se oslonite na svoje iskustvo. Zahvaljujući njemu ćete pronaći najkraći put do cilja. Ali savjeti verovatno neće biti korisni, čak i ako su dati od srca. Putovanja će ispasti dobro, pogotovo ako idete na njih sa nekim vama bliskim. Posao. Vi ste jedina osoba koja će se danas na poslu osjećati sigurnije od drugih. Odlikovat će vas velika samokontrola, oštro oko i velika izdržljivost. Nećete pričati o svojim privatnim poslovima. Jasno ste razvili svoj plan za budućnost. Niste navikli da lažete druge i niste navikli da krivite bilo koga. Zdravlje. Posetu lekarima treba odložiti za neki drugi dan, danas astrolozi ne savjetuju pribegavanje njihovim uslugama. Dobar dan za plivanje, ako se ranije niste bavili ovim sportom, onda astrolozi preporučuju da ga bolje pogledate. Dijete su nepoželjne na ovaj dan, neće doprineti gubitku težine, bolje ih je odložiti do boljih vremena. Ljubav. Danas ljubitelje škorpije čeka sjajan uzbudljiv dan. Tipičnim škorpijama možda nedostaje intimnost i osjećaj autentične harmonije. Umjesto toga možda će biti primorani da pokažu igre, pozorišne emocije, zamorne predstave ljubavi i ljubomore. Međutim, oni sami mogu da izaberu ovaj stil ponašanja. Strelac. Nećete gubiti vreme uzalud, odmah se fokusirajte na najvažnije stvari. Neće biti teško nositi se sa njima, slušat ćete svoju intuiciju, a ona će vam pomoći da pronađete pravi put do cilja. Mogu se pojaviti neke manje poteškoće, ali vaši stari poznanici neće ostati po strani. Zahvaljujući njihovoj podršci, brzo ćete se nositi sa svime. Dobre vesti su verovatno, oni će biti važni za vas i za vaše najmilije. Druga polovina dana je pogodna za porodične događaje, sastanke sa prijateljima, improvizovane kućne praznike. Posao. Po prirodi ste osoba koja voli slobodu.
Danas ćete pokazati svoju inteligenciju i staloženost. Vaši stavovi će biti progresivni. Po pravilu uvek težite velikim visinama, pokušajte da ne precenjujete svoje mogućnosti. Previše naporan, dosadan i monoton posao nije za vas. Iako, u principu, držite se svog posla i radite ga sa entuzijazmom. Zdravlje, loš dan za posete lekarima. Velika je verovatnoća zdravstvenih problema zbog prezauzetog radnog vremena. Nemojte zanemariti svoje blagostanje. Odličan dan za šetnje na svežem vazduhu, bavljanje sportom koji će pomoći da ojačate ne samo mišiće, već i da pronađete mir. Ljubav. Danas ljubavna sreća može da košta strelce malo više nego što su očekivali, ali nema sumnje da će imati sreće u stvarima srca. Možda će biti više povezanih problema ako je njihova romansa započela ili se razvila van kuće ili ako je predmet simpatije predstavnik druge kulture. Jarac. Planirate li nešto važno? Zatim postupite na svoju ruku, pregovarati sa nekim danas će biti teže nego inače. Ljudi koji su vas uvek podržavali bit će previše zauzeti svojim poslovima i mogu odbiti čak i jednostavne zahteve. Ali i sami ćete biti dobro ako ne stavljate previše naglaska na male stvari. Potencijalni novčani prihodi. Nemojte žuriti da potrošite ono što dobijete, novac može kasnije dobro doći za nešto važno. Tu su pokloni, prijatna iznenađenja i znaci pažnje koje ćete dugo pamtiti. Posao. Danas ćete se baviti isključivo sopstvenim poslom i ništa vas neće ometati. Šta više, pokažite izuzetnu savjesnost u svom poslu. Danas odlučujete o svojim ciljevima. Čak i ako se ispostavi da je postizanje ovih ciljeva sporo, ipak ćete učiniti sve da ih postignete. Vaš hobi će iznenaditi druge. Zdravlje. Dobro vreme za posetu stilistima, frizerima, obavljanje raznih kozmetičkih procedura. Konsultujte se sa prodavcima u prodavnici, oni će vam sigurno pomoći da izaberete odeću koja će upotpuniti vašu sliku. Dobar dan za radikalnu promjenu imidža. Ljubav. Danas zaljubljenim jarčevima nije lako da upravljaju događajima i sopstvenim emocijama. Oni mogu da nastave o situaciji ili raspoloženju svoje strasti. Strastvena osjećanja, razigranost i entuzijazam mogu ih dovesti do opasne granice. Roman koji je započeo na današnji dan može postati svetao i fatalan. Vodolija. Budite strpljivi, danas će vam dobro doći. Čak i najjednostavnije stvari se teško mogu brzo završiti, a čak i složena pitanja mogu potrajati veoma dugo da se reše. Nije neophodno delovati sam. Zatražite podršku od starih prijatelja, oni će se rado odazvati vašim zahtevima. Popodne će biti korisno da se opustite, pobegnete od svakodnevnih briga, uradite nešto zanimljivo, odmah ćete se osjećati vedrije i energičnije. A u ovom trenutku su verovatna prijatna poznanstva od kojih mogu započeti i prijateljski i romantični odnosi. Posao. Danas ćete se pokazati kao neverovatan genije, čak i da se nosite sa bilo kojom novom pozicijom. Imate odličan ukus i domišljatost, znate kako da postignete svoje ciljeve. Ako iznenada morate da se suočite sa rutinom, pokušajte da je izbegnete. Ako je vaš posao vezan za politiku ili nauku, onda ćete se osjećati kao traženi član društva. Društveni rad vam je pri srcu. Zdravlje. Loše navike se ponekad osjećaju. Razmislite koji od njih može naštetiti vašem zdravlju i pokušajte da ga iskorenite. Ne fokusirajte se na spoljašnju lepotu, nove kupovine, razmišljajte o svom unutrašnjem svetu. Možda je sada vredno posvetiti više pažnje ovome i baviti se samorazvojom. Ljubav. Vodolije će ovog dana biti svedoci aktivnosti partnera, ponekad iskrenih, a ponekad manipulativnih i provokativnih. Biće teško odoleti pozivu, mnoge vodolije će se rado uključiti u igru i flertovati. Na njima je da odluče da li da traže više, odnosi mogu biti teški. Ribe. Dan obećava promjenu na bolje u poslu. Shvatit ćete kako se nositi sa zadacima koji su se nedavno pojavili, rešiti važne radna pitanja. Verovatno postoje dobre vesti u vezi sa projektima na kojima ste radili u posljednje vreme. Primanja gotovine su isključena. Možda će vam biti vraćeni stari dugovi ili plaćeni za prethodno obavljeni posao.
ribe koje odluče da ovaj dan provedu sa prijateljima očekuju prijatna iznenađenja da bi se videle sa starim poznanicima. Romantični sastanci će također biti zadovoljni. Biće jedinstveni i nezaboravni. Posao, danas ste prevrtljivi u svojim postupcima i nedosledni. Na početku dana pokazat ćete fokus i praktičnost, a u drugoj polovini bit ćete skloni sanjivosti i romantici. Ako se ovo povuče, onda nećete vidjeti uspjeh na poslu. Zdravlje, za vas je ogledalo način da vidite stanje vašeg zdravlja. Pogledaj u to šta vidiš. Svi nedostaci i zdravstveni problemi su utisnuti na vašu kožu. Pažljivije pogledajte svoje zdravlje, ovog dana ćete biti skloni alergijskim reakcijama. Ljubav, danas okolnosti ribama nameću atraktivan, ali energetski veoma intenzivan stil ljubavne igre. Trebalo bi da razmisle da li da to prihvate. Uprkos jaju emocija i neobičnosti trenutka, odnos ovog dana neće im doneti ono čemu teže. Ne flertujte na radnom mestu.